Ja sam Miki Panjković, ovo je naš YouTube kanal. Danas ćemo govoriti, puno ste mi pisali, stvarno, hvala vam. Danas, tražili ste da vam obrazložim i na neki način prenesem, donesem kako to Zorana, naša YouTube blogerka, najveća YouTube blogerka, pravi svoju frizuru i koje su upravo njene tajne pri nameštanju i postavljanju takve forme. Zorana ima jako specifičnu, predivnu liniju, sjajnu boju. Moram da vam kažem da je jako bitno da kada oponašate Zoran, imate potrebu da oponašate Zoraninu boju ili Zoranin dizajn, Zoranin ukupni utisak, bitno je da morate ipak, stvarno moram ovo da vam kažem, posetite veoma ozbiljnog frizera, broj 1. Broj 2, veoma ozbiljnog koloristu. I broj 3, čoveka koji se ozbiljno bavi vlasuljarskim tehnikama sistema nadogradnje kose. Zorana je toliko usavršila, ili Zoranin tim, kreativni tim je toliko usavršio Zoranin izgled, da hajde da ga razmotrimo korak po korak. Prvo, Zoranin dizajn je sjajan, kosa je wavy, onako potpuno suptilna. Znači, moram da vam kažem da morate svoju kosu da navijate, ali ne agresivno, niti toliko detaljno, nego taj Figaro koji vi koristite mora da ima veći promer, da bi čitav taj utisak bio samo wavy, a ne curly, dakle talasi, a ne lokne. Šta je još bitno? Bitno je da prilikom završetka takvih talasa i lokni dođemo u situaciju da kosu blago rastresemo i opet počešljamo prstima, na kraju namestimo, da taj utisak bude samo kao nije vam bitno, tek sama se slučajno namestila. Što se tiče Zoranine boje, ona je stvarno fantastična. Dakle, moramo da vodimo strašno računa, naročito kada budete hteli da takvu stvar, takvu boju postignete, situacija je sledeća. Znači, moramo voditi računa da je Zorana svetle puti i da ima mek utisak oči, koža, da je kosa prirodna, relativno smeđa, ne preterano svetla, ni preterano tamna. Dakle, opet, izrastak je nešto tamnije od krajeva, a onda po dijagonali, dakle ponovo gledajući na boju, imamo puno nijansi koji su nahranjeni lepim, toplim tonovima. Dakle, fantastična forma, morate voditi računa o tome. Znači, moram da vas obavestim da ne možete u kućnoj izvedbi to dobiti. Molim vas, nemojte ni pokušavati. Broj 4. Jako je bitno da shvatite da sistem nadogradnje kose, o kome možemo slobodno da govorimo u ovom slučaju, će biti prevashodno, možda najbitnija stvar, da upravo dobijete ovaj voluminozni, predivni, visokokvalitetni, teksturno bogati sistem. Prosto ta kosa izgleda jako dobro iz mnogo razloga. Ima sjajnu boju uklopljenu u sistemu nadogradnje, istu kao i na njenoj prirodnoj, što je fantastično. Broj 3. Mora se jako puno voditi računa o tome da se potrefi kvalitetna tekstura. Dakle, ista ta kosa koju ima Zorana na glavi, dakle vi, mora takvu istu kosu, takvu identičnu kosu imati i u sistemu nadogradnje. Dakle, puno je malih detalja kojima morate voditi računa da bi ta frizura izgledala tako milo i nežno, a u stvari tako kompleksno i bogato. I na kraju, ukupni utisak je da Zorana to nosi na jedan potpuno poseban način, što je opet jedna velika zamka, da li ćete uspeti da se nosite sa tim. Drage moje dame, da ne kažem devojke, jer se vas nekako doživljavam lično i blisko, ja sam Miki Panjković i možete nas pratiti na našem YouTube kanalu, ako vam se ovo svidelo. Jednostavno možete nam i pisati i tražiti da eventualno se poistovetite sa nekim vašim željama, da kažete koga bi voljeli da obradimo ovde i na kakav način da otkrijemo neke male tajne o tome. Vidimo se u narednom klipu.